Mirisi šunke, slanine, čvara, kajvara, sitnih kolača, vina i rakije šire se centralnim trgom u Staroj Pazovi poslednjih dana avgusta. Počeo je Gastro Srem, manifestacija na kojoj proizvođači mesnih i mlečnih proizvoda udruženja žena, poljoprivredna gazdinstva, vinarije, proizvođači meda, džemova, rakije, poslastičari i bombođije izlažu ono najbolje iz celog Srema. Slaninu, kobasicu, pečenicu, vrat, rebra, čvarke, klasika. Posebna vrsta sira koja se pravi upravo sa ovim razlogom da može ovako da se peče, da bude hrskav od gore, a iznutra je veoma mekan. Sve je počelo takmičenjem u kuvanju ajvara, izađe mi na teglu. Prošle godine smo bile treće, nadam se da ćemo biti prve, je li tako? Cepkana paprika, što je najbitnije, ne mlevena, sa plavim patlidžanom, ozačina, so, esencija, to je kiselina i to je to. Pored hrane i pića, tu je i puno tamburaške muzike, književnih večeri i izložbe najstarijih kuvara i jelovnika. Za 4 godine manifestacija je uveliko prerasla lokalne okvire. To je jedna manifestacija koja prerasta u ozbiljnu i koja je, kažem, jedna od najlepših, odnosno najozbiljnijih manifestacija u Staroj Pazovi. Gastro Srem je otvorio pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, magistar Vuk Radojević. Zadovoljstvo mi je što je zapravo ovo dobar način promovisanja tradicionalnih proizvoda koji imaju svoj miris i ukus i nešto što karakteriše u ovom slučaju Srem, ali svakako i našu zemlju. Organizator je turistička organizacija, a pokrovitelj opština Stara Pazova.